I pozdrav ljudi, dobrošli u moj novi video, moj ime Pro Gaming. Danas ćemo snimati Higer Lover. Ljudi, danas snimamo Higer Lover, a sada tu biramo kako ćemo Super Bowl, Classic, a Famous ne mogu. Nemam pojma zašto, ako vidite je zaključeno. Tu je onaj ključ, kako se već zove, zaključan. I zato ne možemo, pa ću ja ići na Classic. Možda ću ja se i tu Leonardo, ljudi, idemo ugasiti facecam, jer niš ne vidim. Evo ga, ugasio sam. Leonardo da Vinci. De špavna karan bdot. On ima... Nije. Karate Xi Jinping Lover. Točno. Ovo ima više. Točno, yes. The Shining, The Lord of the Rings. Ovo ima više. Nema. Mačku. Great Well of Kina, Rapid AI, čime ja mislim da se ovo čita Movement. Ja ne znam čitati engleski. Movement manje. Sigurno. Ovo ima više. Puno više. The Simpsons, oni imaju. Nemaju. Ko ne voli Simpsone? The Walking Dead Grupa. Čuo sam se igru The Walking Dead, ali mislim da ovi imaju manje. Ne puno više. Sam lop. Summer Slostik, to ima 135 tisuća ovih subscribera, što je to već, pratitelja. I The Godfather imam, nemam pojma koliko. Manje. Ne više. What the fuck? Andy Murray, Hey Fever. Yes. Hey Fever, Boris Baker, više. Harp. No, ima manje. Daj! Majke mi nemam pojma. Igrati u igru, jer nemam sreće. Christmas. Bolton Anderson imaju više. Ne, pa ko ne voli klubove i u nogometu marš. The Salvation Army Bayer. To mi zvuči na Bayer. Bayern, ali ovo je kafić. Bayer ima više. Bayer ili Stuckling. Stuckling ima manje, sigurno. Ovo ima puno više. Kolumbija. To ima manje. Ima manje. Ovo ima još. Manje. Ovo ima manje. Ne. Koliko sam ih? 6. Dobro, nije loš. Paul Pogba ili Kellen Dillon. Paul Pogba ima više. Nema, pa ko ne voli Paul Pogba, majku vam poljubim. Directa Warriors ili Lady Gaga. Lady Gaga ima više. Sigurno.
Lady Gaga, ovo ima manje, ovo ima puno manje. Ovo ima više. Rakili, ja mislim da ovo ima više. Nema, pa kako, ne voli prirodu, su oni normalni. Steven Spielberg ili Cher, na više da. Cher ili Mark Zuckerberg. Ja ću se ubiti. Photoshop, Plato ima manje. Baš mi je jezik taj Plato. Michigan Stadium ma više. Isuse, pa su oni normalni, nitko ne voli američke stadione od američkog nogometa, jer su oni normalni. Prince ili ovo? Ovo sad već vidi, ovo ima manje. Argentina ima više. Puno više, naravno. Ovo ima... Isuse, ovo je nešto najgluplje ikad. Bruno Mars. Ovo je manje. Da. Ovo je... Jao. Juventus. Ohio stadion ima manje. Nintendo Wii. On ima više. Da. Više. Homer Simpson imaju više. Da, više. Bola Cislina ima manje. Sada prolazim sve. Ovo ima više. Više. Da, yes. Velder ima manje. Ko voli dućane? Batman. Slika Batmana. Ovo je jakni od dedeka. Ali s hokej ima manje. Hoću sad na brzak riješiti. Yoga ima više. Naravno. DHS ima manje. Ajde, idemo samo na brzaka. Forrest Gump ima manje. Ne, više. Majku vam poljubim. Više? Da, više. Dobro. Manje. Dobro. Više. Dobro. Manje. Dobro. Više. Dobro. Manje. Dobro. Manje. Ovaj Popaj. Joj da, Popaj, on je bio jako popularan, još uvijek je. Joj, jesam. Reservoir Dogs. Game od Hornes ima više. Ohio stadion ima manje. Ovo ima više. Ovo ima manje. Više. Ovo nije normalno. Da. Više. Ovo normalno.
ove kopačke kakve ili ovo Australian Open. Open. Na pojma šta je to, ali mislim da Australian Open ima manje. Da, manje. Hipster ima... Ne, ja krivo stisnu jesam. I ljudi, tu ćemo završiti ovu epizodu. Hvala što ste lajkali ovaj video. Ako jeste, uopće nemam pojma. Ako ste lajkali, jer ne znam kad ću se skidati to. I želim da ga lajkate i subscribe-ate. I da se subscribe-ate na moj kanal. I napišite komentar. I to. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Poz. Daj ljudi, moram navijat, Bože će mene najavit kako će isto biti taj Higger Lover, ali i youtuberi. Znači nije ovo tu samo ovi glumci i youtuberi, to nego samo youtuberi. Ljudi, ovo je to što se tiče ove epizode. Hvala što ste pogledali video i vidimo se vrlo uskoro. Poz.